Danas pokušavam da dobijem jedan od najskupljih noževa u CS2. Moram da priznam, možda čak i moj najomiljeniji. Tako da, uz pomoć Hellcase-a odlučili smo da otvaramo kutije da vidimo da li uopšte ja mogu ovaj nož i da izvučem. Kutija uopšte nije jeftina, oko 79 dolara, a šansa da dobijem je 0,00 nešto. Tako da, ukoliko budem uspio da izvučem, ovo će da bude prelepo, ako mene pitate. Ukoliko i vi želite da isprobate sajt, možete to da uradite uz pomoć mog koda koji se nalazi u opisu. Kliknete na taj link 3, imate Hellcase Rema, ili samo kad uđete na sajtu u gornjem desnom uglu pisat će promo kod, vi kliknete tu, ukucate Rema, apply i lagani. Meni puno znači da nastavim da radim ovo što radim, tako da ko može neka se obavezno registruje uz pomoć mog koda. Mi nećemo mnogo da gubimo vremena, nego ćemo da pređemo na sajt. E, kao što vidite, imate novi event na Hellcase-u, koji se zove Magician's Troll, tamo je vidite se kutija, zove Magician's Troll, zove se ove Black Magic, da. Black Magic event, takođe, u user giveaways, my giveaways, ovde imate giveaway Huntsman noža koji možete dobijeti tako što uplatite 5 dolara, kupite ove dve kutije i lagano ste u pool za ovaj nož. Trenutno samo 50 ljudi je tu, tako da brzo na vreme rešite to, a mi ćemo odmah da krenemo da otvorimo ovu kutiju gde možemo da dobijemo Fadeage Butterfly Fade, prelep nož, prelep nož. Tako da ne dužimo mnogo, pokušat ćemo da otvorimo negde oko desetak, 11-12, vidjet ćemo šta sve dobijemo, u nadi da dobijemo i Butterfly, tako da nećemo da žurimo, to će da lupamo, nego da kliknemo, pa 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 pa, ide li ide, da li ću uopšte da vidim taj nož, dobro, print stream za početak može da bude dobro, može da bude neki minimal wear, pa da bude nešto ok cena, field tested, ali nema veze, prodat ćemo ga, jer nas ne zanima to, jurimo nešto jače, nešto skupo hoćemo da dobijemo. Idemo dalje, da vidimo taka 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 taka. Uuu, vidio sam fate, vidio sam fate, ali gledat ćemo dobijemo golden koji, ne znam koja je cena njega, vidio sam ga tu i tamo u nekim kutijama, ali uuu, 93 dolara, ovo je čak i profit, ovde smo baš lepo prošli, da vidimo da li možemo da nastavimo ovaj profit i da pokušamo da dobijemo nešto baš, baš jako. Hot rod, bio je blizu, bio je blizu. Empress mislim da nije nešto previše skup, oko 50 dolara, 40, 50. 30, pošto je Battle's Card, tako da malo smo u gubitku sad, ali nema veze, idemo dalje, jurimo taj Butterfly Fade, ajde, ili neki nož, bilo koji, Vulcan bi isto lepo legao, ali dobijemo na kraju Monster Mash Up, koji je također minimal wear, tako da njega ćemo da pošaljemo dalje, a otvarat ćemo još jednu kutiju, uvidio sam M9-ku, jao, Gut Knife, Print Stream, USP, ja mislim da on isto nije nešto previše skup, možda ako je Minimal Wear ili Factory New, Minimal Wear 97 dolara, znači ova kutija je bila profit, međutim u minusu smo, definitivno smo u minusu, skoro 200 dolara, nešto mora jako da nas povadi, ali to neće biti AK Red Laminate, jer znate već da tu ide jedan lagani sell. Padamo polako s parama, tako da moglo bi nešto da se dobije jako, molim te, ajde ispuštuj brata u ovaj Monster Mashup, možda ako je 20 dolara, s obzirom koliko je izgreban, 26 dolara, ovo je veliki gubitak, braće moja, veliki gubitak, ali nema veze, idemo na jako da dobijemo, ooo, Vulcan, Vulcan, nemoj da ideš na print stream i ovo je Battle's Card, isto vidi pored gama Dopplera i Vulkana je prošlo i nije telo ništa da nam da. Da li ćemo uopšte da napravimo profit? To je uopšte pitanje iz ove kutije za sad. Ne deluje baš najbolje. Opet Empress Kalaš, opet minus. Tako da, i to veliki minus. Polako padamo s parama. Otvarat ćemo koliko god imamo pare. Tako da vidjet ćemo da li možemo nešto da dobijemo jako. Print stream. Ne, opet Monster Mashup. Ja ovo... Ovo, braćo, već ide. Možda smo trebali da prestanemo kad smo bili malo tu, sad smo već zaglibili dosta, ali povodit ćemo se, znate kako to uvek bude. Znači, ideš, ideš, ideš i onda na kraju, da bude najgore, iskoči nešto i ti dobiješ, međutim, za mene to nije se još uvek desilo. Možda sad, ali sad za sad moram da priznam da nisam nešto očaran kako ovo ide. Otvaramo veoma skupu kutiju, a ne dobijamo ništa. Opet Monster Mashup, ali može valjda nešto dobro. Može nešto dobro da se padne, ajde, sell. Ovo je stvarno katastrofa. Krenuli smo sa 700 i nešto dolara,
idemo veoma velikom brzinom na dole. Već smo $500 u minusu. Ako nas nešto ne povadi uskoro, mislim da će to biti to što se tiče ovog videa. Letimo kroz ove kutije. Opa! Rukavice! Rukavice! Pa što si stao tu? Barem rukavice su se pale, to bi nas povadilo dosta. I prestao bih, iskreno prestao bih da otvaram. Ali ovako ne možemo da prestanemo dok ne bude nešto dobro. Ja, opet Monster Mashup, ne ide dobro, ljudi, imamo možda još dve kutije da otvorimo još... Da, još dve kutije imamo da otvorimo, možda tri, zavisno se što dobijemo u poslednje dve, ali ne piše nam se dobro. X-Ray! X-Ray, on je baš skup, on je baš skup, jao, Jaguar neki da bi pao ili nešto, samo da nas vrati gde smo bili. Imat ćemo za još dve kutije, ovo još jednu, sigurno. Ajde, iz ove treba da bude nešto jako. Jaguar! Jaguar, rekao sam Jaguar da mi da! Factory New Star Trek! Factory New Star Trek, Jaguar! Factory New Star Trek! $10, brate moj. Ajde da prizovemo nešto. Gledamo ovdje, evo, gledamo ove noževe, prizvao sam. Ide nož, rukavice. Javlja mi se da smo sve pare izgubili. Monster Mashup $65, koji ću da pokušam da podignem na 130. Idemo, ajde. Ajde! Ide bre, povadili smo se, to znači još dve kutije. To znači još dve kutije, dobili smo nož, ali nećemo da stanemo ovde, zato što hoću da vidite da dobijem nešto dobro. Idemo, dobit ćemo sad iz poslednje dve kutije, to je to. Ili to, ili da otvorimo... Ovo ćemo da otvorimo, $130, ova kutija će da da nož. Ova kutija nam sve vraća, sve nade nam vraća ova kutija. Ide nož! Ide Shantiko Fire, joo! Znači, koliko nemamo sreće. Koliko nemamo sreće, toliko da smo morali da se vratimo na posljednju kutiju. Jednom za svakda, idemo! Sada može da padne nešto dobro. Sada ide nož! Sada ide Monster Mashup Black Ska Battles Card! Šta reći, a ne zaplakati? Koju posluku porati? Kome, čemu, šta je ovo? Vi meni recite, ja stvarno ne razumem. Kako je bre uopšte moguće da ja ovako sad ovo dobijem bre? Pa sad nisam dobio ništa. Ništa nisam dobio. Morat ću da se povodim u sledećem videu. Mi, kao što znate, vidit ćemo, znači vi i mi, vidit ćemo se u nekom od sledećih klipova. Budite mi dobri!